Ерден. Наш наши соговорники, господин. Доктор, Павелич Лазар, а мы с в специальной больнице за пластичную хирургию Комнен. Я сам лепо рекал. Потпуно. Добр дан. Добр дан, Оскар. Како сте? Ево, добро, ви? Nije loše, hvala na pitanje. Jedno pitanje, gde je Rajko? Rajko? Ne znam gde je. Možda ću vam reći posle. Recite mi, doktore, vi ste plastični hirurg. Ne baš plastični, od krvi i mesa, tako se kaže. Da. Jeste li vi moćni od običnog hirurga? U neku ruku. Koju ruku? Ne spašavamo baš živote, ali popravljamo izgled i dušu. Kako? Popravljajući izgled, popravljamo i ono što je u glavi. Kako? Ljudi se bolje osjećaju kad su lepši. Recite mi, vi ugrađujete grubi ženama na ove. Između ostalog i to rade. Nije ostalo bitno, toliko. Se ne lažemo. Recite mi, kako ste uspeli da radite taj posao? To je najlepši posao na svetu. Pa ima i lepši, ima možda i lepših i zbudljivih, ovo je lepo. Ko bi može biti lepši od toga? Pa ja bih volio da budem pilot. Što? Samo nema grudi, nema žene. Nema prostranstvo. Jeste jako čudni, doktore Pavliče. Kako možete povrliti više prostranstvo o ženskih grudi? Vreste mi jednu stvar, molim vas. Kada vi mu građujete te grudi, pre toga vi dirate njihove grudi. Pa moram. Stvarno? Stvarno, pomalo. I daju vam? Kupri. Pa dozvoljavaju uglavnom. I ne bune se. Do sad se nisu bunjali. Pa kako to potiš? Izgleda lepo reč dovoljno. Kako mislite, šta im kažete? Samo ih zamolite. Samo ih zamolite? Da. Pa to možda Rajko radi. Može da pokuša. Može da pokuša. Samo da zamolim. Da. Kako da kažem? Molim vas. Samo budite ljubaz i prirodni. Svaka čast. Hvala vam ako mi upali, ja ću vam reći. Reste mi, kakve su ženske grudi? Pa lepe su. Koje su najlepše? Pa one koje izgledaju prirodnije, te su lepše. Kakvog su oblika? Jel mirišu? Jesu nežne? Jesu se treskaju kao pudin? Kad stavite ruku, jel meko? Meke. Nema šta. Meke. I mirišu. Neki ne mirišu. Uglavnom mirišu. Dobro je. Kakvi brandevi to bude. Pa priroda, umerena veličina. Reci mi, vi uspavate pacijenta pre posle. Naravno, bolelo bi da to ne uradimo. Bolelo bi. Bolelo bi pacijenta, mnogo da to već uspavate, jer ih malo mazite. Jer stavite gradi, kod grudi malo mirišete, malo morda li ište. Baš i naslanjamo glavu na grudi, obično ruku na grudi, tako merimo, ne mirimo. Riznemo. Oliko, zamislite kom legne neka baš lepa žena kad im spava. Možda se malo zanesete, pa možete ne. Pa zanesemo se, ali se brzo povratimo. A što? Šta se povratite? Pa da to naša etik. Etik? Tako zvana. Etik? Da. Odnos lekar-pacijent. Sve ću zapisati. Ta reč, mnogo lepih stvari, kvari. Jeste nade, ako već uspavate, ne radite to. Jer im se smijete. Kažete mi kako su ti male grudi ružne. Jedno noske ruže, predivice su vam odratne. Pa i meni ne stavljate im oblike, crtate im brkove. Svecka tek smijete. Ma trudimo se, ne šalimo toliko, crtamo, po grudima crtamo. Obeležavamo, markiramo, gde ćemo da sečemo, merimo. Merim. Tri put merimo, jednom sečemo. Reci mi, kakve sve oblike? Ti grudi. Pa postoje loptasti, kruškasti, kampičasti. Kakav je kampičasti? Pa samo reč kažem, kao kaplje. Kao kapljice. To znači da to pušta neku vodu? Ne pušta ništa. Samo ima izgled kapljice. Kruška? Kruška kao kruška. Loptica? Kao loptica. Kao poluloptica. Čime vi više morate se igrati? S kruškom ili s loptom? Pa sa kruškicom. To je super. Možete mi pokažiti kako izgleda to? Naravno. Stvarno. Zato smo pripremili ovo ovde. Ovo su malo veći. Ovo su malo manji implantati. Jo. Jesme negdje. Ovo su neki posebni. Svakako. Čekaj, da li
se mi žene to stave ovako. One koje dođu žele to dorede. Mislim da bi vama lepo stajalo. Stvarno mi? Da. I onda bi meni one dele baš mnogo veliko. Pa to spada u veće implantate. Lepo je. Tu imate pola litra u jednom implantatu. Pola litra. To ono bude slikovito za gledalce. Tako neka je. Uveče po pim toplog. Pre spavanja. Da. Mora da imate mirne sna. Da. Evo, ostaje. Dobro. Stvarno su jako lepe. Ja. Ale. Pa na dodir? Pa je delen, jako lepo, baš nekako se miruje. Opuštaj se, da. Jako je lepo, kako sam smiren. S time, molim vas. Gledaj, što je sledeći epizod u serije. Ima te vidi, Bojku. Eto.